Dobar dan, dobri ljudi. A šta se radi u kulturnim zemljama? Sad je kraj maja. Evo, počela je sezona odbojke. Ovo će biti stotine odbojkaških terena. Za sad smo stavili svega 10, ali ovo će sve biti prepuno odbojkaškim terenima i tako. I gomila tamo tokom ove čitave ove lepe naše zemlje. I jam. Tako da eto, možete vidjeti čime se ljudi bave. Neki se bave debljanjem do duše, ali neki se bave pametnim stvarima. Tako da eto, pokušavam u nekoliko videa objasniti šta sve ljudi rade po Chicagu i šta je ovde lepo, dobro, pametno. Tu je opet, pričao sam, ta biciklistička staza, staza za trčanje, Lakeshore Drive, znači 10-5-5 traka sa obe strane. Onda ide downtown Chicago i tako. Tako da eto, to je naša predivna lepota i ovo je subota, ali kog dođu ljudi ponedeljkom i tako. Inače sad kad baš ono udari letnja sezona, juče je bilo malo hladno pa ljudi možda i ne izlaze. Ali ovo sve bude prepuno i eto, baš je zadovoljstvo vidjeti ljude kako vežbaju, uživaju u životu, prave nešto od svog života što nije besmisleno, kao rasturanje alkoholom i tako. Dobro, siguran sam da mnogi od ovih će se večeras mali porasturati alkoholom, ali većina verovatno neće. A i čak i ako hoće, treba uvek ohrabriti u ljudima ono što je dobro. Evo, tu su. To je sve peščana plaža preko leta, znači nalazimo se na, imamo kilometre i kilometre plaže. Ove, znači ako gledamo jedno 40 kilometara uz obolu, ide Chicago uz obolu jezera Michigan i od tih 40 kilometara možda jedna trećina, jedna četvrtina su nekakve napravljene plaže da se na njima može ovako uživati na pesku i ne znam šta, pesak je doneti. Tako da eto, super je da to imamo. I eto, ovo je meni najdraži deo jednog živog i živahnog Velegrada.